Vukić, uhapšena sam. Kako si mu li ženu uhapšena, be? Sa lisice me priveli kao najveću kriminalicu. Si bre ti normalna? To će tek da se ispita, sad utvrđuju. Ali opkoliši mi što tu uhapsiliš, smrdljiva. Pa srela sam ovog mog bivšeg i malo sam mu iskašila šofešenu i denulerala sam u auto, a u njegovu sadašnju sam razvukla kožvakaću gumu, obrisala sam trotoar s ljube čoveče. Kuku, ženo, iz koja govna više da te vadim? Ma ne mora da me vadiš do prvog, taman da preguram ovaj pola mesec. Malo pre sam prošla, daju 3 obroka i 2 užine, a videla sam imaju i parno grejanje. Sad će me ubacu u neku sobu, taman banja. Sad ću sedem na autobus da dođem. Bože me sačuješ, šta neću doživim i preživim više s tebe. Obelela samo tebe, šuntaru. Ništa, ja sam tebe upisala za posete, očekujem te. Ponesi neke cigarke, 2-3 boksa i ovo. I stavi neki tužni status, drži se mašino moja. Ajde, tako. I taguj me, nemoj da zabraviš. I stavi neki tužni smajlić. I sveću kako gori. Ajde.